Ако ти јаве, умрел сам, а био сам ти драг. Можда ќе и у тебе одједно нешто посилети. На трепавица на магла, на усни, пепелја страх. Да ли си икад размишљао о томе шта значи живети? По мерделинама маште, у младост, храбро се попни. Тамо те чека она лепа, ал лукава дуга и живи. Само живи. Одједном све, док ходаш, све више ти је узан и осмех све тиши и тиши и некако искривље. Зато живи, ал сасвим. И ја сам живеа тако. За пола века само столећа сам обишао. Признајам, помало луцкас, понекад наопак, ал никад нисам стајао. Вечно сам ишао, ишао. Немој ићи на гробља. Ништа нећеш разумети. Гробља су најцрњи вашар и тужно позориште. Објаснит ћу ти то некада, ако ме тамо нађеш. Препознаћи ћеш ме по ћутању. Течни не разговарају. Стварно, наиђи до мене, да те дотакнем светлошћу и претворим мисао. Ако ти јаве, умро сам. Ево шта ће то бити. Лепнећу у месту, а стизаћу и нестајаћу у времену. Па зад мислиш да моја рука, колено или глава могу да остану глина, корен брезе и трава, да нека малецка тајна или неки треперав страх могу да постану сутра тишина, тама и прав. Знаш, ја сам створен са звезда, сам сам од светлости створен. Ништа се у мене неће угасити ни скратити. Само ћу обично тако једне случајне зоре svom nekom dalekom suncu zlatnih se očiju vrati. Ako ti jave, umro sam. Ne brini. U svakom stoleću nekome slučajno pobrka sa umornima i starima. Nigdje toliko ljudi kao u jednom čovjeku. Nigdje toliko drugčije kao u istim stvarima. Pročeprkaš li prostore, iskopat ćeš me iz vetra, ima me u vodi, u kamenju, u svakom sutom izore. Pa što bismo se opraštali? Čega da nam je žao? Ako ti jave, umro sam. Ti znaš, ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao i osmeh jedini jezik koji na svetu razumem. Na ovu zemlju sam svratio da ti namiknem malo, da za mnom ostane nešto kao lepršav trag. Nemoj da budeš tužan. Toliko mi je stalo da ostanem u tebi budalas, čudno drag. Noć, kad gledaš u nebu, i ti namikni meni. To neka bude tajna. Usprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu, da vidih za rumeni, upamti. To ja, još uvek šašam, letim i živim.